Cilj sastanka ruskih i srpskih biznismena je objašnjavanje elemenata bescarinskog sporazuma, naročito oko mogućnosti izvoza lekova sa srpskog na rusko tržište, ali i mogućnosti većeg angažmana naših građevinara u Rusiji, pošto je Srbija posebno zainteresovana da učestvuje u izgradnji sportskih objekata u Sočiju, gde će se održati zimske olimpijske igre. Kako je istakao potpredsednik vlade Božidar Đelić, poseta ruskog predsednika biće prilika i za rešavanje jednog broja akumuliranih problema, ali i građenje perspektive za poboljšanje trgovinske razmene između Srbije i Rusije. A mogu samo da vam kažem da će ono što će ruska strana predložiti biti značajan podsticaj za makroekonomsku stabilnost Srbije s jedne strane, a i za njenu infrastrukturnu izgradnju sa druge strane, naročito u domenu železnice, koja je itekako važna za našu evropsku budućnost i za našu privrednu budućnost sveukupno. Spoljno-trgovinska razmena Srbije i Rusije u prvih 8 meseci 2009. godine iznosila je oko 1,5 milijardi dolara, a prošle godine 4,04 milijarde. Skoro 80% te razmene tiče se prirodnih resursa, nafte i gasa. Za bolju razmenu potrebno je da ponuda i tražnja budu konstantne i frekventne, i to u različitim oblastima privrede. Za Rusiju je interesantno formiranje zajedničkih preduzeća u oblasti farmaceutske industrije, u oblasti visokih tehnologija, poljoprivredi i prehrambenoj industriji, kao i građevinarstvu. Postoji veliki broj privrednih oblasti u kojima bi Rusija mogla da koristi srpsko iskustvo. Potrebno je da imamo organizovan izvoz, da imamo određene sertifikate koji su potrebni za nastup na ruskom tržištu. Potrebno je da držimo nivo, kontinuitet i kvalitet u isporuci robe. Potrebno je da pronađemo nove načine kako ćemo formirati logističke centre, da bi ta roba bila konstantno prisutna tamo, da bi jednostavno proizvodi, pre svega prehrambene industrije, sveže i zamrznuto voće i povrće, zatim tekstilne industrije i naravno proizvodi koji imaju neki viši oblik prerade mogli da dođu na to tržište. Na drugom poslovnom savetu potpisan je sporazum o saradnji između poslovnih saveta za saradnju Srbije i Rusije, koji bi trebalo da doprinese razvoju ekonomske saradnje dve zemlje.